zajedno. Bajka, jedna mala bajka u kojoj je Anja glavni akter, jedna velika bajka u kojoj sam ja akter, da. E sad, ko bi to mogao da uradi, nemam pojma, ali znam da bi neko mogao to da odglumi, na primjer. Da. Na ovu temu, je li tako? Ko bi to mogao biti? Pitam se. Niko drugi nego Anja Radojičić. Dajte nam veliki aplauz za Anju. Prvi srpski talenat kreće. Ćao, ja sam Anja Radojičić. Moj talenat je gluma. Ma nije ni bitno. Na prvi srpski talenat prijavila sam se jer volim da glumim i mislim da to dobro radim. Zdravo, deco! O, deco, ne mogu da verujem. Vi ste toliko bezobrazni da ja ne mogu da verujem. Da. Strašno. Svi moji drugari kažu da sam veoma kreativna i druželjubiva. Mislim da ću dogurati do finala, a sledeći treba žiri da kaže. U slobodno vreme najviše volim da se igram sa drugaricama i sestrom. Doviđenja, deco, do sledećeg viđenja. Ljubi vas vaša nastavnica. Ćao! Počinješ karijeru mehaničara za biciklove, Anđela. Probaj da popraviš svoj krš od bicikla, ali nadam se da nećeš uspeti. A možeš da popraviš i moj savršeni bicikli, ako mu ikada bude trebala popravka, a neće. Au revoir, što na francuskom znači vidimo se kasnije, Anđela. Zdravo, ja sam Fifi, ne zaboravi me. Dobrodošli u moju baštu. Danas pravim večeru za prijatelje. I sve je spremno, osim večere. Želim da uberem onaj paradajz koji je visoko gore. Ali za to mi trebaju... Fifi, ne zaboravi me, je zaboravila. Trebaju mi... Visoko je, penjemo se na njega. Čini mi se da počinje na slovo M. Merdevine. Da bi dohvatila ovaj paradajz, trebaju mi merdevine. Zato idem kod moje drugarice Bubice da ih pozajmim. Vidimo se kasnije. Tra-la, la-la-la, kupam se ja. Sapun, voda. Krvarim, što čekate ljudi? Što stojite? Krvarim, bolnica. Agonija. Dobro, bravo. Izvoli mikrofon, imam za tebe neka pitanja. Lepo, nadamo se samo da žiri neće strogo ocenjivati. Znači da ti, Marko, nećeš ocenjivati strogo Duška Duguška, na primer, ili Anđelu Anakondu, ili Fifi, ili ne znam, jel? Sam dobro pogodio? Da. Kako gledam crtane filmove redovno. Dobro, sad ovako, tebe ne zanima samo crtani film, tebe zanimaju neke druge stvari u životu, kao što su recimo ples, jel? Da. Dobro, pa onda voditeljstvo. Da. Sad si se tek javila, jel? Dobro. Pa čak i pravljenje sendviča, poštovani gledalci. Kako se zove tvoj omiljeni sendvič? Zove se ludilo. Ludilo? Da. Prosto da poželiš da ga pojedeš odmah. Poludiš i od... Dobro, a sada se pitam za sastav, počet će da prave sendviče, nego ćemo da nastavimo s drugim. Pa dobro, hvala ti lepo, dajte još jedan veliki aplauz za našu Anjicu. Sad ćemo ovako, posle ovog izleta u glumu, vraćamo se nekim stvarima punim osjećanja i tako dalje, bar tako za sebe ona kaže, a zove se Dunja Damjanović.